Dobar dan. Vi ste dali oglas u novinama. Pronašao sam da piše ja sad malo sam zaboravio, samo trenutak. Jeste, u vezi penzija ste napisali da dajete te informacije od sve o penzijama. Da. Pa, mene najviše interesuje, pravo da vam kažem, kad će penzija. Ne, da vam to kažem, ne u tom smislu. Molim? Ne u tom smislu, to je u vezi isplate penzije. Alo? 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 Dobar dan. Jel me čujete? Jeste vi dali ovaj oglas? Jeste, ja sam. Ja. Dobro? Samo da vam kažem, ja ne dajem te vrste informacija, nego u vezi obračuna penzije. Prva polovina februarske mene interesuje. Molim? Ne dajem ja takve informacije, ne znam te informacije, to je vezano za isplatu, znate. Januarsku sam dobio, to je u redu. Nego prva polovina februarske. Da nešto kažem, ne znam ja te informacije. Alo? Alo? Da? Ne znam te informacije oko isplate penzije, ja uglavnom oko obračuna radim. Obračun? Da, a ne oko isplate. Aha, a koliko ste obračunali i koliko će da bude ovaj mjesec? Ne, to je sve vezano za isplatu, znate. Dobro. Tako da ja to ne radim, ja radim kad neko hoće da ide u penziju, da mu obračunam, da ga posavjetujem da mu se isplati da ide i tako. Yes. Znači za one ljude koji tek treba da idu u penziju ili za one ljude koji idu u penziju da im proverim da li su im primanja dobra, odnosno da li im je penzija dobra. Znači ništa oko isplate... Ne, ja sam ovaj ček posljednji, ovaj januarski, znate. To je poslano sve u redu, ja sam prijavio pretplata plaćena, električna, struja, telefon, baba što je zvala i to. To je u redu, znate, to nije, nemojte da mislite da ne plaćamo, platimo odmah, čim dođe, odmah, znate. Ne, ali kažem, ja ne radim te stvari što vas interesuje. Alo? Alo? Da? Ne radim te stvari što vas interesuje. A gde to, ko to radi kod vas u firmi, ko to, mogu ja da koga pitam da... To samo u Nemanjinu morate vidjeti u fondu, oni to znaju. Nema, jel? Samo u Nemanjinu morate da pitate. Pa nema, zato ja i kažem, nema, njima ja kažem da nema. A njima to ništa ne vredi. Ja kažem nema, njima to ništa ne vredi. Zvao sam, znate. Ne znam kome onda možete da se obratite, zaista. Ja kažem što se tiče isplate, to niti imam kakve informacije, niti radim to. Alo? Tu sam. Aha. Pa baba se interesuje, pravo da vam kažem, mene to mnogo ne interesuje, ja da pojedem, da popijem, ne, nije mi to sad nešto da mi je važno, znate, ostarilo se, nego baba, sirota, nema, znate. Ne znam, zaista ja ne radim te stvari. Alo? Halo? Da? Ne radim ja te stvari, tako da ne mogu ništa nažalost da vam kažem o tome. Da. A gdje su ti koji znaju to, koji može da... Ne bi znao da, čak mi to ne bi znao da vam kažem. Aha. A kako vi rešavate penzije tamo oko roditelja vaših, kako ste sve u redu i to, jel to je rešeno, je to u redu tamo? Jeste, sve je u redu. Da, pa koliko oni dobiju? Jel su dobili oni prvi deo februarske? Ne, taj deo, to uopšte ne radim sa tim. Ne radite? Ne. Da. Čak ja ne znam uopšte kako ovi ostali dobijaju. Ne radite, znači? Ne, taj deo uopšte... Jeste nezaposleni ili ste vi to u penziji? Ne, ja sam imam koju privatnu firmu i sa kojom to radim. Ja ne radim, nego baba, znate, interesuje se, ajde, zovi, Stanimire, zovi gospodina, ja zovem, ali evo vidite, nema to, ja sam sve tražim po oglasima koji jedini je o penzijama, to je vas. Pa, ali radim druge stvari, ne te.
A bi radili vi, ako onako bi moglo i ovo da se radi, da neko ide, ja ne mogu više ni da odem, pravo da vam kažem. Znate, ne mogu da odem više. To oni rade po službenoj dužnosti. Alo? To oni rade po službenoj dužnosti, tako da ja zaista nemam ništa sa tim. Službenici? Da, njihovi tamo to oni rade. Oni rade? Da. A vi ne radite? Ne, ja ne radim to, ja radim druge stvari. Čekajte, samo trenutak. Baba, ne rade oni to. A ne rade, htio sam ti pričati do sada. A ne može, nema, čovjek ne zna. A nije Mirko, nego gospodin ovaj koga sam zvao, kakav Mirko. Ona iz Lapela, znate, Mirko Zin, otišao u Ameriku pre 20 godina, sve misli Mirko, kad god vidi telefon, ona misli Mirko zove, kakav Mirko. Dobro, ništa, gospodine, zaista mi je žao, ali ja ne mogu baš vam pomoći. Što sam ja vas zvao? A ja, penzije. Znači, 1. februarska bi se početkom marta moglo, jel? Druga polovina? Ne, zaista ne. Ne, znate. Ne, zaista. Dobro. Dobro, prijatno. Alo? Da? Kad možemo opet da se čujemo? Ja pravo da kažem, volim ovako, nisu ni penzije problem, govorim da si ispričam sa mladim ljudima, znate. Pa ne znam kako ja da budem kod kuće, zaista. Neka probat ću ja sutra i pre popodne. Probajte, ali teško ćete me naći. Dobro, pa kome do sad? Ajde, prijatno.